Sve ono što se dogodilo u Srbiji u poslednjih 48 sati zabrinulo je i uplašilo sve građane, jer ovo nije samo problem Beograda. Razgovarali smo i sa građanima Novog Pazara na ovu temu, pitali smo ih šta oni misle o ovim događajima i da li se plaše da se nešto slično može dogoditi i u ovom gradu. Može. Može, zašto ne? Svakog dana to se možda neke stvari i prićutkivale. Sad će se sve više to otkrivati. Znači, ima i nasilja sigurno tih vršnjačkih u tim školama, što niko više ne obraća pažnju. Ovo nije kriva ni grad, ni država, ni jedno, ovo su samo krivi roditelji. Pa, jako nam je žao što se ovako ovo dešava, ali bukvalno je kao na igricama i, no, mislim, mi smo u tim godinama, ali opet se osjećam zrelije, baš od, na primjer, dečka koji je to uradio, fazon 2 godine je stariji od nas i, ne znam, stvarno ne razumijem šta se dešavalo bez razloga, tako da to radi, mislim, kao igricama, stvarno je strašno, ne podržavam, naravno, daleko bilo i... Da li mislite da se nešto slično može desiti i ovde kod nas? Pa, mislim da, opet smo malo drugačiji narod, mislim da to gledamo sa druge strane, ne daj Bože, mislim da neće. Malo smo drugačiji narod, drugačije smo i odrasli, drugačije smo i vaspitani patrijarhalno, pa mislim da neće. Pogođena sam i kao čovek i kao građanin i kao roditelj, već para unuče ima. Šta da vam kažem? Bezbedno nije, strašno jeste, daleko bilo. Ste li zabrinuti? Kako nisam zabrinuta, unučad imam u školu, kako nije, zabrinut sam uopšte, jer svi smo mi isti, roditelji isti, sve to nas pogađa. Ne treba tražiti u pojedincu krivca za ovu situaciju, mislim da jednostavno svi moramo da se mijenjamo da bi ispravili neke stvari koje se desile, mislim konkretno u primjeru dečaka koji ne može ni da bude osuđen, jednostavno društvo je to koje mora da ponese tu njegovu krivicu, svi pojedinačno da podelimo, da bismo možda u nekoj doglednoj budućnosti uz velike promjene koje moramo da pravimo, uspjeli da, eto, jednostavno imamo neko sigurnije društvo za sve nas, pošto vidimo da smo trenutno zaista na niskim granama. Stvarno, mislim, nemamo komentara, ovo je jedan stravičan zločin koji se desio, da Bog da se ne ponovio, samo to imamo da kažem, ne znam, drugi, ali... Pa, s obzirom kako smo neku ruku, može reći, tradicija ovog grada im da su malo više konzervativni od ostalog dela države, mislim da manje su šanse. S obzirom kako vaspitavamo svoju decu, da je vaspitanje dece i nadzor roditelja u ovom gradu malo veći, ja mislim da su šanse mnogo manje. Ovo što je ova dečka uradio, to je stvarno da čovjek zaplače. To je strašno. Malo više ova da se povede računa, a da baš od sve. Počni od vrhova, za ovu omladinu, ne znam šta da kažem više. Mislite li da se nešto slično može desiti i kod nas? Mislite ovdje u Pazaru? Pa ne znam, stvarno. I ni to nije čovjek mislio da će se desiti. Nikad u životu možda nije ni pomišljeno bio, ali vidite šta je bio. Sve ovo otišlo. Pogotovo omladina, društvene mreže, pogotovo. Znači, to nemam reći iskreno. I ovo što se dešava ovom narodu, sve može nama da se desi. I ja imam dijete, ne znam, sutra u školu da ga pošalješ, bukvalno to nije škola više. Ne znam, i ne znam šta bi reći. Bola samo da očekujemo, a da vam kažem, ako se ne postupi kako treba, deca ko deca. To može da bude katastrofa, a ovo što se desilo, verujte da nemam reći. Ne znam šta da kažem uopšte, da Bog da se nigde ne desilo, ni roditeljima, ni celoj okolini. Ne verujem da može da se slično desi kod nas, ali opet to je rezultat 10-godišnjih, 20-godišnjih dešavanja u našoj zemlji, u okruženju. Rad 90-te, raspad kulture, svakakve emisije na televiziji, muzika i znate sami kako se slušao, tako da... Što siješ, to ćeš požniti. Ovo je žalosno što se dešava i još više, i trame još da se još ponegde nešto, što kaže, opet ne obnovi kod drugih. Ovo bi ja na stolicu, onu stolicu to ubija i više ne bi niko pokušao. A ne čekat decu i bit decu, to je stvarno žalosno. Ja nisam mogla, evo, cipcio 2 dana pratim što kaže i njihove ovija razgovore i što kaže
molim to nas, zahteva dijete da se pusti kući, da dođe kući gdje to ima. Znači, pobiti onoliko i dijete kod kuće. To je žalost. Žalost. Mislite li da se nešto slično može desiti i u našim krajevima? Može. Više ne sigura se ništa. Ništa se ne sigura da neće doći i u školu pobitovnu malu decu. Ovo ništa više, nema garancije. Samo moraš da si na oprezi, a ne možeš ni da budeš na oprezi. Osvuku, vukovi lete. Osjećate li se vi bezbedno? Ja ne osjećam se. Sigurno se ne osjećam, jer na kraju kraja nisam nikom ništa učinila. A šta znam ja kada on opali, on ne gleda koga ubija i šta ubija. Toliko. A i situacija koja je zadesila našu zemlju i našu državu je jako strašno. Evo vidite da ja se sva ovako naježim. Čak i deca na školska naša, koliko ja primećam i čujem i njihove diskusije, jako se loše osjećaju i svi su u nekakoj velikoj tuzi. Šta da kažem, ja probudim se noću i to je strašno da sanjaš, a ne da se desi. I sigurna sam da može da se desi to i u svakoj školi, i u svakom mestu, i u svakom selu, i u svakom gradu, i svakoj drugoj državi, kao što se dešava i u Ameriku i Australiju. Pa, nismo od Makedonija, Strumica. Ovo što se slučaje u Belgrad i u Srbiji, možda se slučaje u svakoj grad u okruženju. Može i u Skopiju, u Zagreb. Znači, sve je relativno. Tako mu došlo, što se kaže. Hvala vam puno.